Odmah po završetku elite krenule su popularne emisije Narod pita, gde gostuju nekadašnji takmičari i komentarišu svoje učešće cimere i sami događaje na imanju u Šimanovcima. Ove noći će u emisiji gostovati Lepi Mića, koji će kao i uvek bez dlake na jeziku komentarisati sva zbivanja iz elite i odgovarati na pitanja gledalaca. A umesto Anđele Šparavalo, koja je ranije bila najavljena, ali izgleda sprečena da dođe u emisiju, gošća će biti Milica Veličković, koja je u drugom stanju. Ovu vest je potvrdila i Milica Mitrović na Instagram profilu. Podsjetimo, Bora Terzić i Milica su tokom jučerašnjeg dana progovorili prvi put nakon elite o svim detaljima iz života, kako je prošlo upoznavanje sa porodicama. Iskreno, meni jesu. Ćale je svrata za psovanje što sam savređao sa Milicom. Zamerio mi je i što ga je vređala, porodicu, isto i ja sa njom, sva što sam joj rekao. Kada smo saznali da je trudna, sve se promenilo bukvalno, nove osobe i sada uživamo, ispričao je Bora, te se Milica nadovisala. Meni je samo beba, jer mi je ona verni pratilac, ona mi je zamerila to što se nisam branila kada je bila priča za after. Ja sam rekla da ću u narednim emisijama reći sve ovo. Kada pogledam ko je šta rekao, nisu nama sve informacije unete. A svađe kao svađe, naravno da mi zameraju, ali ja sam od krvi i mesa. Ja sam tamo živela, nisam došla na 3 dana. Sve u svemu su zadovoljni. Međutim, Milica i Bora su nam otkrili i koje ime su izabrali za bebu, kao i da će nakon povratka sa letovanja gledati da kupe stan. Beba je odlično, bili smo na ultrazvuku, nestrpljivo čekamo da saznamo pol, to će biti za 2-3 nedelje. Dogovaramo se za otkrivanje pola, kako ćemo praviti. Ja se nadam dečaku, ali dobro, neka bude živo i zdravo, rekla je Milica. Ako bude dečak, bit će Ignjat, to nam je najnovije. I Anja je žensko. Za dečaka svaki dan nešto novo, bilo nam je Lazar, Teodor, pa se dogovaramo, ali sve super. Beba mi raste super kako treba. Ja se naravno i gojim, ali to je moja standardna kilaža, rekla je Milica kroz smeh.